Pitali smo Beograđane, kažu u ovakvom bi Beogradu voljeli da žive, da njihove ulice budu malo više njihov izbor, to jest da budu mnogo više i češće ulice za pešake, to jest šetače, bicikliste i sve one koji rade isključivo na pogon sopstvenih nogu, a ne motorni. Baš kao ovaj, bar jedan dan bez automobila kojim se završava Evropska nedelja mobilnosti. Previše smo zatrpani, često ne možemo automobilima, tako da često ne možemo da prođemo kako treba trotoarom, a ja koristim noge koliko god mogu, samo kad idem daleko onda moram da koristim prevoz. A danas ova pešačka zona? Oduševljena sam, hvala Bogu da su ponovo to uspostavili. Lepo je što mogu da vozim bicikl ovako otvoreno dok je pešačka zona. I volio bi da je ovako malo češće. Ranije je bilo svake prve subote, zar ne? To bi baš bilo super da se ponovo dogodi. Stvarno, mi smo došli s Novog Beograda, eto, da prošetamo glavnom ulicom umjesto trolejbusa i autobusa. Evropska nedelja mobilnosti svake godine podsjeća lokalne vlasti širom Evrope da rade na razvijanju alternativnih vidova transporta, jer nam u 21. veku zagučenom smogom i bukom automobila nema druge, ali i da sami daju primer. Zato su ove nedelje beogradski funkcioneri na posao krenuli peške ili javnim prevozom. Mi smo odgovorili apelu republičkog nivoa da prošetamo svi malo, da ostavimo naše automobile sa strane i da prosto pokušamo da očuvamo ovaj vazduh koji imamo, odnosno očuvanje životne sredine, što jeste i poenta ovog projekta. Uglavnom dolazim peške, vraćam se skoro uvek peške, a koristim i gradski prevoz. Zavisi kako koji dan, zavisi od obaveza. Ta energija koja se skupi, jednostavno tu se ne troši energija. Šetnjom i sportom energija se samo povećava, tako da mi i fizički to jako odgovara. Ova godina je širom sveta u znaku stavljanja ulica u službu ljudi. Kao doprinos Evropskoj nedelji mobilnosti, Parking Servis izašao u susret inicijativi Udruženja građana Ulice za bicikliste i Studija B, da biciklisti od sada mogu da se parkiraju u garaži Parking Servisa u Masarikovoj ulici besplatno. Vrlo nam je drago da su biciklisti kao jedna kategorija građana Beograda prepoznali neki svoj interes, obratili se nama i mi smo naravno izašli u susret, odgovorili ovoj njihovoj inicijativi, tako da smo sigurno neko ko želi da pomogne da razvije te alternativne vidove saobraćaja u gradu Beogradu. Organizovanje parkinga za bicikle u gradovima je jedan od prvih stvari koje gradovi treba da rade ako žele da razvijaju biciklizam kao saobraćaj u gradovima. Ovo je bio prvi korak, tako da očekujemo unapređenja u saradnji u budućnosti. Mislim da je ovo više simbolični čin, zapravo jer je jako mali broj parking mesta, ali u suštini je korak napred ako se nastavi u svim garažama i ako se nastavi sa programom obezbeđenja parking mesta i druge infrastrukture, mislim da može da znači jako puno. Zapravo jako puno znači to što je posle toliko godina uopšte otvoreno ovo prvo mesto u garaži u Masarikovi. Naravno da će znači beogradskim biciklistima negde da imaju bicikl da parkiraju na sigurno. Kad dođu iz grada, recimo sa Vidikovca i Žarkova, sa Konjarnika u centar grada mogu da parkiraju bicikli, da idu da završe svoj posao, a ne da ga vezuju za bandere dok pada kiša, gde može da im se ukrade točak, ovde ima video nadzor. Jedna napomena, zarad bezbednosti pri ulazu i izlazu iz garaže, biciklisti treba da koriste stazu za pešake i da guraju bicikl do češlja i isto tako nazad. Za bezbednost bicikla ne garantuju, baš kao ni za automobile. Za sada ima svega 6 mesta za bicikle, a bit će i kažu i više, te ako ovaj pilot projekat lepo zaživi, biciklistima će biti otvorene i druge garaže parking servisa u Beogradu.